Imamo goste. Love. Glas mi izgleda propada. Jao, prilaze. Šta dragi. Znam, pravit ću se mrtva, najbolje. Jao, evo ih. Ona gospođa nije izgleda baš najbolje. Hajdemo odavde. Da li su otišli? Dobro je. Ali imam jedan problem. Nestalo mi je videolovke. Znala sam da si tu. Dve duple. Mora jebala te dve duple. Hvala. Hoćete jedan sok, kuća časti. To je 1000 dinara. Sačekajte. Tačno. A bakšiš? Kakav bakšiš? Aj, čao. Kako znam kome treba da pljunem u čašu.